Komentarišemo zajedno sa vama, a isto tako i sa našim gostima. Pa, ajde pitaću prvo Alena, pošto si bio tu prošle sezone i znaš Maturu, verujem, i van zadruge. A i znaš kako funkcioniše u tim vezama, imala i veze dok je bilo u zadružni čas. Da. Kako ti se čini ovaj odnos? Da li je Aleks stvarno davala lažnu nadu ili je ipak zaljubljena u Maturu? Sve nam prokomentariši. Čekaj, su bili njih zajedno? Da, mi znamo nisu. Zvanično ne. Kako je zaljubljen? Pa da. Ona je, MC Alex je jedna od klasičnih devojaka koje koriste Maturu da se zakače za nju, zavrte priču za svoj opstanak. Eto tako to meni deluje, evo iskreno. Mnogo njih je to radilo, kačilo se za nju. Ona je zaljubljive prirode, jako je otvorena, jako je srčana i emotivna i onda to koriste dosta devojaka i naravno da onda posle eksplodira, ukapira da je iskorišćena. Ali kako je moguće, ovo je njen, ne znam ni koji, peta zadruga? Stoti, pa ali uvek, to će uvek biti to. To je njoj u krvi, to ne može se promeniti. I ona kaže, znam da sam takva i ja sam pričao sa njom i pričali smo to, ona je takva. I možda 100 puta to da se desi, njoj će se to uvek ponavljati. I meni je jako žao zbog toga, ja nju jako mnogo volim i ona je jako dobar čovjek. Kako ti je ona ove sezone? Ona mi čak ove sezone je baš dobra, do sada, ali mislim da sada evo ga polako malo nešto puca, jer dešavaju se šta se dešava, što se uvek nije desi, ali sad već neko vreme prošlo. Inače, to se predešavalo na početku, već posle 2 meseca. Eto, to je moje mišljenje. Pa, htela sam da pitam kako je moguće, evo, ona sada ubeđuje da MC Alex laže. I da bi bila sa njom da su spojili sve. I da je ona sigurna da se i ona sviđa njoj. To već ne mogu da komentarišem iz poštovanja prema svojoj drugarici Maturi. Dobro. A Sandra, si ispratila sad ovaj highlight? Kako se tebi čini taj odnos? Jesam, pa slažem se sve s Alenom za ovu situaciju u potpunosti. I ja mislim da devojke dosta koriste Maturu da bi se zakačile za nju, jer znaju da je Matura ipak jak igrač i tu je poznata. Ovu devojku ne poznam, ona čini mi se i prvi put ušla u zadrugu, ne znam. Nije, bila je u zadruzi 2, ali nešto kratko. Eto, vidiš, nije znači ni ostavila utisak na mene, znači nepoznata je. Tako da slažem se u potpunosti sa njim, ne bih više mogla ništa da komentarišem na tu temu. A Matura, je li ti ona jedna od timnih zadrugara ili ne, kako na nju gledaš? E pa jeste, ona mi ovako, ja Maturu poznajem i privatno, ona je onako iskrena i mislim da je pravi prijatelj i da je dobra, ali da je ljudi mnogo koriste. E mislite da Matura previše daje sebe u tim nekim odnosima? Previše, da. Da, previše je iskrena i previše se otvara i onda to, naravno, ljudi zloupotrebe. Hoćemo dalje? Ajde da vidimo još jedan zanimljiv odnos, odnos koji su mnogi priželjkivali da se desi i desio se. Da vidimo šta se sada dešava sa njim.